Berba kukuruza, gospodine Vidanoviću, je uveliko u toku. Tokom leta, zbog velikih suša, vi ste malo i sumnjali u rod. Evo sada, kada je berba u toku, šta možemo da kažemo? Verovatno možemo da damo neke prve procene prinosa. Pa jeste, berba je u toku i tokom oktobra verovatno bit će privedena na kraju. Ali ipak kod nas je, znači, kukuruz se bere u klipu i dosušuje tako u našim, u domaćinstvu imaju koševe za dosušivanje, tako da je vrlo mali procenat berbe u zrno, dok kod drugih, u drugim krajevima Srbije su već i Vojvodine krenule berbu u zrno, ali za berbu u zrno treba i dosušiti kukuruz. Jer ja ovde sada je kukuruz baš u tehnološkoj zrelosti, kada je važna zrna sigurno negde između 18-20%, možda i nešto niže u zavisnosti od hibrida, ali to nije stabilna važnost zrna i u zrnu, ako bi tako skladištili kukuruz u zrnu, došlo bi do pojave plesni i do, naravno, do izlučivanja mikotoksina u zrnu, što je naravno štetno za zdravlje životinja. I tako da, kažem, berba je u toku, da, a što se tiče prenosa, znatno su slabi u odnosu na prethodnih godina. Ova godina ipak važi po, znači, količini padavina, oko 284 litre je bilo u vegetaciji. Ona bi bila u nekoj prosječnoj godini po količini padavina, međutim, jako loš raspored padavina. Imamo jako veliki sušni period jul, avgust mesec i pad prenosa, naročito na lošim zemljištima. Tako da negde prosječan prenos se kreće između 3-3,5 tone po hektaru zrna, ako bi uzeli prosek ovde Pirotskog okruga, što je, kažem, ispod proseka višegodišnjeg i za ovo područje i uopšte. Mada postoji krajevi koji su i gore prošli od Pirot, tako je, mi smo imali nešto kasnije u vegetaciju ovde kod nas, pa je bilo nekih manjih padavina u fazi cvetanja i prašivanja, pa zatim i značajnije padavine. Pa je ipak kukuruz na boljim zemljištima i nalio zrno i imamo prinosa. Kako je ovde kod vas na ekonomiji? Vidim da su klipovi dobri. Da, u svakom slučaju mi smo zadovoljni ove godine. Evo, u toku ove nedelje, znači, trebalo bi u četvrtak da izmerimo prinose i ono što nas interesuje, znači, procenat oklaska, važnost zrna u berbi, merimo odmah taj dan i da obračunamo bruto prinose po hektaru i naravno prinos zrna sa 14% vlage se obračunava, da sastavimo konačan izveštaj i pošaljemo semenskim kućama rezultate. Koje su se semenske sorte najbolje pokazale na našem području? Da li to možemo da ovako pouzdano kažemo? Kako da ne, velika grupa hibrida pokazuje dobru adaptibilnost, plastičnost i prilagodljivost za ovo agroekološko područje. Ali kažem, to su ove grupe zrenja nekako najstabilnije kod nas, FAO grupa zrenja 400 i 500, to su srednje rani hibridi. I tako da, kažem, mi smo zadovoljni time. S tim što, kažem, poljoprivrednici, kod njih su dosta omiljeni hibridi iz kasnije grupa zrenja zbog, kao, veličine klipa i onda za silažu takođe je opravdano sejati FAO 600 i 700 ovde u Pirotskoj kotlini, dok recimo u planinskom delu smo jako zadovoljni hibridima FAO grupe 300, recimo već na 600 metra nadmorske visine, tu negde područje Dimitrovgrada i ovo malo pobudu kotline, znači ide FAO 300 grupe zrenja. Da li je sad ova najnovija kiša malo omela berbu kukuruza? Vrlo malo. Kažem, zemljište je bilo izuzetno suvo i velika suša je vladala pre toga. Da je ova kiša tako, faktički jako dobra i značajna padavina. Ja mislim da je padalo oko između 30 i 60 litra po metru, što je jako značajno, jer to što je malo omela berbu trenutno,
ne znači ništa, berba će se nastaviti u roku nekoliko dana sigurno, jer najavljuju se stabilnije vremenske prilike, ali jako značajno za predstojeću setvu pšenice. Za pripremu zemljišta. Za pripremu i setvu, jer mi bez ove kiše nismo mogli da uđemo u parcele. Nijedna mašina ne može da u onako suvom zemljištu nije mogla da uradi bilo kakvu pripremu i predsetvenu pripremu i setvu. Tako da je ova padavina omogućila to.